I kada smo izronili, iza nas je bilo sunce, a tamo negde u daljini je bio čamac naš, a talas su bili otprilike 2 metra i nije nas video. Pozdrav svima, moje ime je Miloš Prelević i ja živim i putujem u mom kamperu koji zovem Kombina. U današnjoj epizodi ćemo vidjeti 3 stvari koje su mi se desile na ovim mojim putovanjima, do duše pre nego što sam krenuo da putujem sa mojom Kombinom. Uglavnom 7 godina provedenih u Aziji i ja stvarno jako malo imam snimaka odande i stvarno mi je žao što tada nisam snimao, ali šta je tu je. Počeo sam da snimam čisto eto da bi ljude uputio kako da naprave svoj kamper, a evo nas sada ovde. Pre nego što nastavimo, želim da se zahvalim mojim sponzorima KS Shoes, izuzetno kvalitetne i dobre planinarske cipele. Tako da trk na njihov sajt i pogledajte šta imaju u ponudi, ja ih stalno nosim, sjajne su, tako da topla preporuka. Da li ste nekada bili zaglavljeni bez dinara u najskupljem gradu ikada, bez dinara, bez novca? E pa meni se to desilo u Singapuru. Otišao sam u Singapur da produžim vizu za Tajland, tako da podneo sam zahtev i sve to i uglavnom seo sam ja u jedan kafić, popio kafu, završio posla šta imam i rekao ajde idem do bankomata da skinem pare. Sada, tipa par mjeseci pre nego što će se to sve desiti, javili su mi se iz banke, rekli, ukidamo karticu tada i tada. Ja njima pošaljem mail, rekao, možda se produži kartica još 2 meseca, pošto sam u Aziji, pa kad se vratim, tamo će mi tu stići na adresu. Oni su rekli, može, nije problem. Ja u Singapuru tamo, rekao, ajde sad da izvodim pare da mogu da poplaćam šta imam tu. Neće. Ajde, rekao, sačekat ću malo. Ja čekam, neće. Pa javim se njima na chat i kao šta se dešava i oni kao pa ukinuta ti je kartica, obavestili smo te. Pa ja rekao jeste mene obavestili, a ste mi tako isto rekli da će biti produžena 2 meseca. Videli su oni taj moj zahtev i pokušali da rešavaju stvari da bi na kraju ispalo da ne mogu da reše tu stvar, ne mogu da pokrenu tu karticu ponovo i da moram da čekam novu, s tim da će mi izaći u susret i poslaće mi na Tajland. Ali to mi pravi veliki problem. Ja se trenutno nalazim u Singapuru bez jednog dinara u džepu. I ja šta ću, tu se javim Branku sa Balija. Spominjao sam ga u protekloj emisiji, vodi ronilački centar Zero Gravity Diving na Baliju, tako da kontaktirajte ga ako želite da ronite na Baliju. Uglavnom ja kontaktiram Branka, rekao Branko, takva i takva situacija. I on, ajde, kaže, sačekaj da vidimo i nađe on neko ko meni može tu da pozajmi pare. I ja tu, što sam nešto još malo para imao, uzeo metro, otišao na drugi kraj grada i onako kao najgori mogući klošar, uzimam tu pare, 100 singapurskih dolara i kao, okej, ajde, imat ću para za nazad, tu da pojedem, da poplaćam šta imam. Kako se ja krenuo nazad, stižem na Tajland i stižem na aerodrom koji se zove Hat Yai. I ja sam smislio, rekao, ajde sad nemam brodova do mog ostrva na koje se vraćam, pa šta da radim, ajde spavaću na aerodromu. Ništa čudno, s tim da je ovo mali aerodrom i da nema letova uveče. I dolazi tu meni obezbeđenje, odnosno policija. Kao šta radiš? Pa rekao spavam. I on kao ne možeš tu spavati, ajde napolje. Ja pitao mene kao gdje ideš, pa rekao na Kolipe, pa kao idi iz hotela. I sad ja nisam mogu njemu da objašnjavam tu kakva je situacija. Nije ni on bolelo ga uvo i isterao on mene napolje. Ja tu sednem i razmišljam da vidim šta da radim. Bukvalno nema ljudi na aerodromu. On bukvalno čeka da me strpa u taksi i da me skloni. Ja gledam, rekao, ne treba mi još jedan trošak, ali ajde, ja u taksi, kao druže, daj mi najjeftiniji hotel, šta god, samo da je jeftino. Odvede on mene u tu neki jeftini hotel. I ja tu platim sve i čamac i sve za sutra i bukvalno ostanem na 0 dinara bata, kako god hoćete da zovete. Znači, taj dan bio gladan, sutradan bez dinara, gladan dok nisam stigao do tog ostrva gde imam prijatelje, pa sam onda kasnije tu sve lako rešavao. Ali tu dok smo na Tajlandu, da nastavimo sa pričom broj 2, koja mi je bila jedna od najgorih, a to je kada sam dobio dengue groznicu. Verovatno ste svi vi čuli za dengue groznicu, takozvana bone breaking disease, odnosno bolest od koje imaš utisak da ti pucaju kosti. Znači, bukvalno.
Desilo se to da sam ja ostao u jednom trenutku na ostrvu za vreme kišne sezone na Kolipeu. I uglavnom ništa sve je bilo manje više normalno, ali smo čuli naznake da je dengue groznica stigla na ostrvo. Dengue groznica je opasna virusna bolest koji prenosi ubod komarca, a najčešće pogađa tropske i subtropske krajeve sveta. Ono što je čini posebno podmuklom jeste to što postoji 4 različita oblika i svaki od njih imunni sistem vidi kao novog neprijatelja. Kada jednom preležiš dengue, zaštićen si samo od tog tipa, ali sledeća infekcija drugim tipom može biti mnogo teža i opasnija. Visoka temperatura, lom u kostima, boli za očiju i iscrpljenost su tek početak, dok u najtežim slučajevima bolest može dovesti do krvarenja, naglog pada pritiska i borbe za život. I uglavnom je bilo tu do našeg ronilačkog centra, bilo je jedno 5-6 hotela i bilo je kao, dobio je ovaj, pa je dobio ovaj, pa je dobio ovaj, pa je dobio sve bliže i bliže nama. I ja rekao, pa to je onda tu, sad će neko od nas da dobije. I uglavnom, jedan dan ja se budim, ne mogu da ustanem, kao da me neko prebio, sve me boli, nikad u životu takvu groznicu nisam imao. I tu je tada radila jedna Claire i ja došao kod nje, rekao, Claire, ja mislim da sam ja zaglavio dengue. I ona kao, nisi, samo si mamuran. Rekao, nisam mamuran, mislim da je ne. Dobro. I ona kaže, pogledaj ruke, ja pogledam ruke, a kad dobijete dengue, ospete se ovako svuda. Ja rekao, ajde, dobro. I tu noć ja legnem da spavam i tresem se kao nikada u životu, znači ovako. I ovako imam upaljen ventilator i kako on dođe na mene, tako mi bude prehladno, kako se ono okrene, tako mi bude pretoplo i ne možeš spavati, treseš se kao nikada u životu. Znači, ja ne znam kako to da, svaki zglob, svaki gde god, šta god, oči, sve što može da boli, to je bolelo. Bukvalno. I prespavam ja tu noć, probudim se, pogledam ovde osud po rukama. I ja kod Claire rekao, Claire, vidi, dengue. Ja rekao, ma nemoj reći. Ona u tom trenutku uhvatila svog sina, uhvatila onaj sprej za komarce. Ja ne znam, ja mislim da ga komarci neće vijati do kraja života, kao u Asterixu i Obelixu, što je upao u onaj napitak, tako je jedan mali isprskan protiv komaraca, onaj sprej da mislim da nijedan komarac ga više nikada nije ujeo. Nažalost, i on je dobio dengue. Uglavnom, mene su poslali da idemo u bolnicu koja je meni taman, bukvalno tada je isteklo osiguranje zdravstveno i morao sam u njihovu standardnu bolnicu da idem i to je bukvalno sanitet me dočekao. Odvezli me u bolnicu van ostrva, znači na mainland. I uglavnom došao tamo i čekam i sad ajde tu mačka prolazi u čekaonici. Pa rekao, ajde, dobro. Stave oni mene u bolnički krevet sa jedno 16 ljudi. Znači, ono je bezuslovno, znači napolju su ljudi u hodnicima otprilike. I uglavnom, šta je sad tu problem? Niko meni tu nije rekao da ti tu moraš imati nekog sa sobom. Znači, da ti pomaže. Ja se raspadam hrana, ja mogu svašta da pojedem, ono šta je tamo bilo je nejestivo. Znači, ja se ne šalim, ja bukvalno stavljam taj pirinač. Kako možeš da zezneš pirinač da bude toliko loš? Neka riba, nešto. Ma, katastrofa, ja nisam mogu ništa od toga da pojedem. I uglavnom, kada sam u toj sobi, otprilike sa 16 ljudi, ja koji imam dengue i bukvalno sam na ulazu, i sad ljudi ulaze i pogledaju onako u mene i ovako, uvek su fascinirani, ja mi ne znam, prvi put stranac u toj bolnici ili šta god, onako ulaze i pogledaju i kao, haha, farang. A farang znači otprilike stranac, ali može da znači i u lošem smislu i u dobrom smislu, zavisi kako na to gledate, odnosno kako oni to kažu. I uglavnom svaki put kao, aha, farang, i uzmu i slikaju me. Ja gledam, rekao, kao u zoološkom vrtu sam bio, uglavnom sad, da li piše iza da imam dengue ili ne znam ti ni ja šta, ali meni je najsmešnije bilo što ja tako blejim i komarac mi dolazi, a dengue se prenosi s komarcima, odnosno komarci prenose dengue. I on meni dolazi i ja gledam, rekao, 16 ljudi ovde ima,
će još ljudi da dobiju denge i ja tu, ono, trudim se da ubijam, ono, sad zamislite, vi ste u bolničkoj sobi i neki, ono, stranac, paničan, ono, samo šiba sebe po rukama zbog komaraca. Onda je bilo smiješno što u jednom momentu, ono, prolazi isto tu mačka u toj bolničkoj sobi i na kraju, ono, WC je totalno neuslovan, katastrofa. Uglavnom, verovatno su neki, pacijenti spazili mene da mi niko ne dolazi, da nemam nikoga i u jednom trenutku dolazi lik u kesi ovako ananas i ljuti, kako se zove, chili powder onaj. I kako oni to jedu, oni uzmu onaj ananas i umočiš kako se zove, u chili powder, odnosno u chili prašak i tako jedeš. I ono, zanimljiv je ukus, ali uglavnom meni je bilo drago što sam napokon nešto pojeo. Posle dengija, ja ono kao, posle jedno 4-5 dana mučenja u bolnici, ja izlazim napolje i mislim se onako nekako sam bio ubeđen kao bolnica. Tu sam, tu i bit će taksi, bit će nešto, znate ono kao kod nas. Ja izađem, ta bolnica je usred ničega, ima tu neki autoput, ja stojim i nema auta, nema ničega. Ja ne znam šta da radim i vidim tu neka ženica preko nešto prodaje i ja kod nje. I kao, dobar dan, će biti ovde neki prevoz i ona kao, hoće, sedi, pa ću ga ona kao zvati da stane. Ja rekao, okej, ja sad sedim i sad jedan auto prolazi, ja sve ono pratim pogledom, drugi auto i sad ja vidim neki kao minibus. Ja gledam, pogledam nju, gledam nju i ovako prođe minibus, ja pogledam nju i ona kao, that was yours, ili to je bio tvoj. Ja rekao, koliko ima do Pak Bare, do tog pristaništa? 7 km. Rekao, odo ja polako, a ono što morate razumete, posle dengija, vi ste smlaćeni. Znači, otprilike, ja mislim da sam mesec dana bio umoran, jedva dolazio sebi. Znači, katastrofa. Ja rekao, ma dobro, šetaću do onda, pa kad stignem. I krenem ja tako, da šetam i vidim neki lik popravlja veš mašine. I ja pitam njega da mi zove taksi i on kao, ma ne, treba, sad ću te ja odbaciti. I on uzme skuter, on stavlja kacigu i ja rekao, de meni, ne treba tebi. Pa rekao, dobro. Uglavnom lik je mene vozio do te Pak Bare, mislim sjajan lik, svaka mu čast. On je mene vozio do te Pak Bare, do tog pristaništa, objašnjavao mi sve na putu. A ja u fazonu, druže, jako ti hvala i da je bilo koja druga situacija, ovo bi mi bilo predivno iskustvo, ali u ovom momentu kad se raspadam, samo sam želeo da stignem kući. Uglavnom stigao sam do pristaništa, stigao sam do svog ostrva, došao sebi koliko toliko, ali definitivno kad se setim te groznice, tog bola, to mi bukvalno ne treba. Ukoliko vam se sviđa ove emisije, tu je Patreon preko kojeg možete podržite omiljene kreatore sadržaja, a ukoliko naravno niste u mogućnosti, kliknite subscribe dugme i lajkujte ovaj video kako bi što više ljudi zapratilo ovaj kanal i videlo ovaj video, jer to meni mnogo znači. Ajmo dalje. I treća priča jeste kada sam bukvalno zamalo umro. Pa skoro sve ove priče su onako nisu nešto baš pozitivne, pa zato se jel te zove 3 najgore priče mog života. Šalim se, naravno. Uglavnom, kada sam bio na Palau, otišli smo da ronimo u potrazi za bull ajkulama, odnosno za potrazi za bik ajkulama. Možda niste čuli za Palau, ali čak i ako jeste, verovatno niste 100% sigurni gde se on nalazi. Pa on se nalazi ovde. Samo sekund. Evo ga tu. Ima dugu i slojevitu istoriju. Prvi stanovnici stigli su ovde pre više od 3000 godina, donoseći sa sobom mitove i složenu plemensku hijerarhiju. U 16. veku Palau primećuju Španci, ali ostrvo dugo ostaje po strani velikih imperija. Krajem 19. veka vlast prelazi sa Španije na Nemačku, zatim na Japan, koji ostavlja snažan trag tokom Drugog svetskog rata. Nakon rata Palau dolazi pod upravu Sjedinjenih Američkih Država sve dok 1990.
1994. godine ne postaje nezavisna država. Danas je Palau ne samo čuvar drevne tradicije i ratne istorije, već i jedno od prvih morskih utočišta na svetu za ajkule. Država koja je proglasila svoje vode sigurnom zonom za ajkule i simbol globalne borbe za zaštitu okeana. Jedno od najpoznatijih mesta u Palau je Peleliu Express, legendarna ronilačka lokacija poznata po snazi okeana. Ovde se sudaraju jake morske struje koje doslovno nose ronioce duž grebena, dok oko njih kruže ajkule, barakude i ogromna jata riba. Lepota ovog mesta krije i opasnost. Struje mogu biti nepredvidive i izuzetno snažne, zbog čega Peleliu Express važi za ronjenje samo za iskusne. Okean ovde ne prašta greške, a mi smo, bogami, pogrešili. Kada smo zaronili, tu sam ja ronio sa nekom grupom Koreanaca koji nisu baš i nešto bili iskusni. I kada smo mi zaronili, struja nas je baš puno nosila, da ne idem sada baš sve u detalje, sve što je moglo da krene po zlu, krenulo je. Znači, ljudi su otišli u dekompresiju, odnosno preduboko, tu su kako se zove, struje skroz bile nepredvidive, pa u jednom trenutku kada smo mi trebali da izađemo sa tog zarona, već kasnimo. Ja sam pogledao da oko sebe jedan ide ka dole, ne radimo ovaj inflator da bi se popeo gore dok roni. Pa onda ovaj drugi je skoro pa izašao, pa katastrofa je bio zaron. I kada smo izronili, iza nas je bilo sunce, a tamo negde u daljini je bio čamac naš, a talas su bili otprilike 2 metra i nije nas video. Uglavnom, posle jedno sat vremena plutanja, znajući kakva je geografija i znajući da ćemo mi otprilike da izađemo sa tog ostrva bukvalno u okean, naš vodič je skroz onako kao da ga nije bilo, da li se uspaničio, nije ništa govorio lik, promrmlja tamo tu i tamo, a smo mi još relativno bili blizu obale. Ja rekao, ljudi, ajde da plivamo do tamo, jesu jake struje, ali kao baviš se ronjenjem, treba bi da možeš koliko toliko da plivaš, da imaš snage. Nažalost, dosta njih nije imalo snage, odmah su prestali i tu sam se ja iznervirao znajući da su se ljudi tako i gubili i umirali kada odu sa ostrva, odnosno iz tog arhipelaga, kada izađu u okean, teško ih je naći. Mislim, dovoljno je da pretražite Palau, missing tourist, missing divers i verovatno ćete naći brdo toga. Ja rekao, ajde neko sa mnom da idemo da plivamo do tu gde smo ronili, da tu izađemo i tu se jedan lik prijavi i mi krenemo i sad neprijatna situacija. Nije to da ti odeš pa te nema, nego ti kreneš da plivaš i sad oni su tu i dalje. I plivaš i ovaj lik se uspaniči i kao vrati se. Ja se tu iznerviram, rekao, ljudi, odo ja, iako to nije dobra odluka da napuštaš grupu, ali sam znao svoje sposobnosti i znao sam da mogu da stignem do ostrva. Ja krenem da plivam i nosim onu ogromnu podvodnu kameru i sve i baš sam se u jednom trenutku umorio i bio sam u fazonu da li da bacim ovu kameru, mislim, neću stići do ostrva, tu ja sebe fazon i šamaram. Čak sam i krenuo da snimam u jednom trenutku na GoPro-u, ako mi se išta desi, da se zna šta mi se desilo. Krenuo sam da plivam i stignem ja tu do tog dela ostrva i vidim čamac ide okolo. Naš čamac. I ja rekao, šta sad da radim? Da li da izađem na ostrvo, da se još malo iscimam ili da skinem peraje, da mašem kako bi on mene video, kako bi mogao da ih uputim da mogu da odemo po ovu ekipu. Jer znam u kom pravcu su otišli. U kom pravcu je odnešena struja. Uglavnom, ja odlučim se skinem peraje, počnem da mašem, mene krenem da vraća struja nazad i on mene ne vidi. Samo vidim čamac odlazi, mene struja odvukla opet nazad. Ja šta da radim? I rekao, stavio peraje, nastavio da plivam nazad u nadi da će me ovi videti. U nadi da će prvo naći njih. Znači, prvo njih da nađe, jer će onda oni reći gde sam ja. I uglavnom nastavio ja tako da plivam, sunce zalazi, već skoro kraj i u fazonu sam okej. Tu sam blizu, ali stvarno sam bio premoren i nastavio i samo što bio sam otprilike na nekih 200 metara od ostrva i pogledam i ide čamac ka meni.
I ja rekao, ajde vidim da ide sad on direkt ka meni, ja skinem peraje, mašem, vide oni meni i srećom pokupe me. I to je sada ono kad ljudi pričaju o ronjenju, to je isto jedna stvar koja je jako bitna, jeste da uvek nalazite ronilačke centre koji su pouzdani. Ja sam odabrao ovaj ronilački centar zato što je bio dosta jeftiniji, ali eto i razloga. Uglavnom uspeo sam da izađem i nije nas odnela struja van svega, ali eto, bilo je baš zeznuto. I za kraj možda, evo, pre nego što batalimo ovo, i postoji još jedna priča na Baliju kada sam bio, došla neka devojka, ja sam s njom upoznao i pričao mi to i sve bilo zanimljivo, interesantno. Kaže ona meni, jako me podsjećaš na mog bivšeg muža. Ja rekao, pa kako izgleda? Pa isto ima tako bradu, pa rekao, imaš sliku njega? Pa kaže ona, imam. Ja rekao, daj da vidim i ja pogledam. Bukvalno pljunuti ja, isti. Ja šokiran, pa rekao, što se razvela od njega, što se dešava? A on je umro od raka. Ja stao, gledam, ne znam šta da kažem. Bio sam onako baš lepo šokiran. Na to onaj moment kad jednostavno nemate šta da kažete, ne znate šta da kažete, nego tako ćutite. Skroz neprijatna bila situacija. I to je to. Hvala vam puno što ste gledali i vidimo se u narednoj epizodi. Pozdrav!